Dobar dan, emisija Pitajte Komzilijum danas posvećena dijabetesu 36212111, pozivni 011 ili Viber broj za vaše SMS poruke 065-206-9064. Otvoreni su od ovog trenutka. Razgovaramo o dijabetesu i komplikacijama. Vaši i moji gosti su internista i pomoćnik direktora Doma zdravlja Palilula u Beogradu, dr. Igor Dimitrijev. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Jelena. I oftalmolog Doma zdravlja Palilula u Beogradu i načelnik službe za očnu dijagnostiku i oftalmologiju ove zdravstvene institucije, doktorka Snežana Milić. Dobar dan. Hvala što ste izdvojili vreme za radioteleviziju Studio B. Znam da vas čeka puno posla, puno pacijenata ovih dana, ne samo naravno zbog dijabetičnih problema i komplikacija, nego zato što je prosto takva sezona. Ja moram na samom početku vas, Igore, da pitam, u nedelju nas očekuju ponovo oni mesečni, besplatni, sistematski preventivni pregledi u svim zdravstvenim institucijama i u Beogradu i Srbiji, i koji su već evo šesti ili sedmi put se organizuju. Boga mi, pokazali su izvanredne rezultate, jer je upravo ta rana dijagnostika ono što čini osnovu preventive. Pa, zahvaljujući resornom ministarstvu zdravlja Republike Srbije i ministru zdravlja doktoru Zlatiboru Lončaru i naravno njegovom timu, puno je toga urađeno u poslednjih ne samo nekoliko meseci, već moram da kažem i od kako je i njegov mandat počeo. Znači, dosta je unapređeno zdravstvo Republike Srbije, a takođe, obzirom da smo mi, nažalost, dosta stara nacija, upravo ministarstvo, resorno ministarstvo je i pokrenulo te preventivne preglede koji se rade jednom mesečno. To su besplatni pregledi koji se rade na nivou primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite, znači u domovima zdravlja, u kliničko-bolničkim centrima i kliničkom centru Srbije. Naravno, 25. februara, znači sada u nedelju, radit će se ponovo ti preventivni pregledi i to će se raditi pregledi oftalmologa, radit će se kardiološki pregledi, merenje šećera u krvi i tumor markeri. Jer šta je bitno? Bitno je na vreme prepoznati bolest i prevenirati nastanak bolesti ili dalju progresiju bolesti. Upravo sam zato i počela ovu priču, jer nam se uklapa i u temu dijabetesa. Ja znam da je u ovih pet ili šest puta, koliko je bilo nazad, pet, šest meseci, ta akcija dala baš velike rezultate kad su u pitanju kardiovaskularne oboljenja i dijabetes, odnosno rano su detektovani slučajevi koji mogu posle se iskomplikuju i da naravno ugroze nečije zdravlje. Pa ne samo to, ja ću i doktorki Snežani dati reč, pošto naravno i ona je kao i načelnik oftalmološke službe uključena ne samo kao načelnik, već i kao specijalista oftalmolog u te preglede, jer mi smo i do sada u okviru tih preventivnih pregleda među ostalom radili i oftalmološke preglede, gde su se otkrili različita obolenja, kao što je povišen očni pritisak, znači glaukom, i druga neka stanja, ali evo, to bih dao Snežani reč da kaže na šta je sve nailazila tokom tih preventivnih pregleda što se tiče oftalmologije. Jovanka je na vezi da damo prednost gledaocima, pa nastavljamo sa našom pričom. Jovanka, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, Jovanka. Želim da pitam. Slušamo. Da li moguće da meni skrivenog dijabeta bude loše na očima? Ali je li imate dijabet ili ne? Pa zato šta, ja negde imam, negde nemam, pa ne znam ni sama da li je to. I s druge strane, kažete da dijabet nije bolest, nego stanje organizma. Pa me buni, šta je to? Ma naravno, jeste bolest, ali da. Samo, gospođo, da li vam je rađen profil, tromesečni profil HbA1c? Ne znam šta vam je to, ali glavnom, kod očnog lekara kad sam bila, našli su nešto, ali nisu mi rekli šta. Pa, a jesu napisali neki lekarski izveštaj? Ma i kakav lekarski izveštaj, gospodin, nisam ga ni videla. A koliko imate godina, Jovanka? 69. 69. A ukoliko želite, možete slobodno da dođete. A na kojoj ste teritoriji? Na kojoj ste opštini? Voždovac. Voždovac. Znači, možete u Domu zdravlja Voždovac kod doktorke Nevenke Veličković da se javite. Slušajte, da vam kažem odmah. Ja sam slabo pokretna. Dobro. Ne mogu da se krećem i ne mogu da idem dalje od
od Prećuplja? Ne morate da idete u sklopu svakog doma zdravlja. Vama je na raspolaganju služba kućnog lečenja. Znači, telefonom ćete pozvati svoj matični dom zdravlja, u ovom slučaju dom zdravlja Voždovac. Pa ne može da dođe laboratorija, mi vadi krv, što vam mislite? Doći će, naravno. Znači, nije nikakav problem u kućnim uslovima, doći će prvo lekar. Veliki je to problem, veliki, jer kažu ovako, moraju da mi uzmu iz mog doma zdravlja, da idem u Krivoločku, a gde ja, da idem u Krivoločku, ja nisam sposobna i u dvorište. Da vas pitam, je li imate vi neko ko se brine o vama, ili čerku, unuku, unuka, sina, komšinicu? Ma pustite to sve, ma čerka je mora da radi, jer mora da me izdržava. Ne, ali neka čerka ode do doma zdravlja Voždovac da zakaže posetu lekara i službe kućnog lečenja i onda će vam oni sve te probleme rešiti i sve to može u kućnim uslovima da se uradi i pregled i uzimanje krvi, a što se tiče oftalmološkog pregleda, jedan deo pregleda može da se uradi u kućnim uslovima, ali drugi deo pregleda, nažalost, zbog aparature koja je ipak i velika i nije pokretna, morat ćete doći u matični dom zdravlja. Hvala vam, Jovanka, što ste se javili, doktorka Milić. Nažalost, onaj pregled koji pacijentkinji treba, ako je vezan za šećernu bolest, mora da se obavi u domu zdravlja, zato što se treba pregledati očno dno. Mi to možemo da pogledamo i u kućnim uslovima sa oftalmoskopom, ali potrebno je da se proširi zenica i ostalo. To se ne praktikuje, to se ne radi u kućnim uslovima, radi se u bolnici kao konsultativni pregledi, ako bude hospitalizovana, pa onda dolazi konsultant. I evo sad da se nadovežemo na tu priču vezano i za same sistematske, odnosno preventivne preglede, ali uopšte kad postoji dijabetes, koji najčešće sada jednostavno takvo epidemiološko stanje organizma, da imamo upozorenja struke, pogotovo endokrinologa, da će biti prave epidemije, i što zbog gojaznosti, što zbog nekih drugih faktora rizika dijabetesa, ne samo u Srbiji, nego u svetu, da je već u jednoj ekspanziji, tu onda stradaju neki drugi organi. Između ostalog, neki prvi simptomi se pojavljuju i da, kod Šećer je u osnovi vaskulopatija. Šećer je u osnovi vaskulopatija, odnosno zahvata krvne sudove. I zato nam je potpuno jasno da nijedan organ ne može da bude pošteđen, samim tim ni oko. A promene na očima mogu da budu od potpuno bezazlenih. Nama se često pacijenti javljaju sa potpuno bezazlenim simptomima, kao što je suvoća očiju, zbog varijacije šećera u krvi, prolazna zamagljenja, prolazna neka nestabilnost dioptrije, koje su potpuno blage i bezazlene, do veoma opasnih i najčešćih komplikacija na oku, kao što je dijabetička retinopatija. E, to su ozbiljne oštećenja na očnom dnu, koje opet imamo širok spektar od vrlo blagih, koje mogu da budu te neproliferativne forme, do veoma teških proliferativnih sa komplikacijama. I te komplikacije dalje mogu da vode i u neovaskularni glaukom, mogu da vode i u ablaciju retine. To su vrlo teška oboljenja, koja nažalost mogu da se završe i slepilom. Znači, širok spektar od vrlo blagih simptoma do slepila. Ja bih također rekao, pošto gospođa je, znate, naravno da mi... Da, ali znate šta je tu sad meni, evo sad ja kao građanin pokorni, prosto čovek, problem socijalne... Koliko ima takvih ljudi, recimo, koji zaista nemaju nekog koji stalno obilazi ili brine o njima, žive sami, ne mogu dalje od ulaznih vrata u stan, kako njima pomoći da dobiju pravu zdravstvenu... Prvo, i da kažem, i resorno ministarstvo zdravlja... Evo da se žena nije javila, recimo, mi ne bismo znali da postoji. I vlada Republike Srbije, naravno da radi na tim socijalnim programima, normalno potrebna su i velika sredstva. Ali oni moraju biti identifikovani, odnosno registrovani, da se zna da postoje. Radi se na tome, ali moram da kažem da nekada ranije, u nekom ranijem razdoblju, pre 20-30 godina pa i više, uglavnom su u jednom domaćinstvu živele 2-3 generacije. To, nažalost, više nije takva praksa. Mi imamo sve veći broj ljudi koji sami ostaju da žive, čak i pored svoje dece oni ostaju sami. I treba država da preuzme brigu o njima, što država i radi, ali mora ipak, znate, ako dete ne vodi računa o svojim roditeljima, a ipak i ti roditelji su nešto za tu svoju decu uradili. Znači, red je kada roditelj postane star, da to dete vrati na neki način svojim roditeljima. I evo u ovom konkretnom slučaju, znači, gospođi je, sada je gospođa mogla da se žali, da nismo postavili pitanja, ljudi bi pogrešno razumeli. Znači, postoji služba kućnog lečenja, sve može da ih se pruži u kućnim uslovima, ali neko mora da ode
do doma zdravlja, znači ona ima čerku, čerka ne radi sigurno 24 sata ili komšinica, bilo ko, i njoj će se pružiti zdravstvena usluga. Ali zašto je dijabetes vrlo bitan? Po procenama, znači, pretprošle godine u Srbiji je bilo negde oko 650.000 registrovanih dijabetičara, odnosno procena. Međutim, već 2017. godina, kraj ove godine, zvanični podaci su bili da u Srbiji ima negde između 730 i 750 hiljada dijabetičara. Ako uzmemo da je otprilike Srbija ima negde oko 7,5 miliona stanovnika, mi vidimo da je to skoro 10% stanovništva, što je veliki procenat. Što nije malo, zanemarljivo. A opet sa druge strane, ako gledamo i prevalencu, i vidimo da je, znači, sa 650.000 do 730, odnosno 750.000, za godinu dana je vama 10% novih bolesnika. Znači, to nije stanje, nego je dijabetes bolest. Da, ali znate, naš oni misle, oni slušaju inače endokrinologe kad pričaju, oni kad kažu stanje, endokrinolozi, oni misle da bolest može se pretvori u stanje koje se može dobro kontrolisati i sa tom bolešću se kvalitetno živeti. Naravno. I to je onda stanje u tom smislu. Više nije dijabetes nešto što je bilo pre, pa čak i do pre 10 godina, sada postoji i dijagnostika je mnogo savremenija. Paleta lekova je sjajna, insulina, pump i svega. I oralna terapija i insulini koji su moderni i koji se koriste i koji ne dovode do povećanja telesne težine, jer mnogi su bežali i zbog toga nisu želeli da primaju insulin, pogotovo ženska populacija, a opet postoji nekada i zloupotreba takođe od strane žena. Izvinjavam se, ja sam ovde u manjini, ali to moram da kažem. Pa dobro, mi smo poznate po tim problemima. I onda su uzimale neku terapiju od koje oni mogu da gube u kilogramima. Što je, znate, vi ako nešto radite bez kontrole i saveta lekara, apsolutno to nije opravdano. Tako i nema nikakvog smisla. Imamo i poruku i telefonsko uključenje. Katarina, čini mi se, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Katarina, izvolite. Poštovanje vama. Slušamo. Pozdrav za vaša doktora. Mene interesuje, imam pitanje za oftalmologa. Slušamo. Ja se lečim 17 godina, idem na kontrolu za, kao imam kataraktu u oku. Međutim, meni se spustila paučina po oku i ja otišla u Mitrovicu. Slušamo, recite. Slušamo. Išla sam u Mitrovicu. Dobro. Kad doktor mi kaže nemaš ti nikakvu kataraktu, ni u jednom oku, a u Pazovi sam 17 godina išla svake 6 meseci na pregled. Ti imaš degenerativno stanje dubinu dna oka. I kaže, tu ne može ništa da se uradi. Dobro, i vaše pitanje je? Da, to stvarno... Da li može nešto da se uradi, jel? Da, ne može stvarno ništa da se uradi. Pila sam neke kapsule na bazi vitamina. Odnosno, da li može nešto da se uradi? Hvala, Katarina. I odmah da i pročitam, pošto ima još poruka. Imam problema sa vidom, 64 godine, gde mogu da obavim kompletan preventivni očni pregled ove sedmice. Da li treba prethodno, pa dobro to, i da li treba prethodno zakazivati pregled? Živim na Novom Beogradu. U nedelju može da se obavi kod nas, to važi za ceo Beograd. Znači to, pošto ne treba knjižica. Može i na Novom, ali znači tu, kad su takvi preventivni pregledi, ne treba zdravstvena knjižica. Preventivni, i svakako preventivni pregled nije kompletan oftalmološki pregled. Ukoliko na preventivnom pregledu se proceni da li je potreban kompletan oftalmološki pregled, ukoliko bude potreban, onda će morati preko nadležnog oftalmologa da zakaže u domu zdravlja u kome pripada. A što se tiče prvog pitanja, gospođe Katarine, nisam čula koliko je imala godina. Verovatno u tim godinama ona ima neku početnu kataraktu, ali da je glavni razlog gubitka njenog vida oštećenje žute mrlje. Žuta mrlja je tačka jasnog vida, to je centralni deo retine vidne opne, u kome s godinama može da dođe do degenerativnih promjena. Nažalost, te degenerativne promjene se ne mogu vratiti unazad. Ne postoje lekovi koji mogu to da
vrate unazad, ali postoje lekovi koji mogu da spreče progresiju. To su uglavnom suplementi koje mi propisujemo, koji se uzimaju uz obrok u ishrani i postoji široka paleta tih suplemenata na našem tržištu. I za neke komplikovane slučajeve postoje i drugi načini lečenja, ali to su neke eksudativne forme, daju se čak i neke injekcije direktno u oko. Ali samo da se spreči dalja progresija bolesti. Ne može da se izleči. Ne može da se izleči. A kad su u pitanju upravo ove komplikacije koje se javljaju na očima zbog dijabetesa, koliko je to oftalmologija moćna? Tu imamo velike mogućnosti. Da dijabetičari uvek imaju još neke pridružene bolesti. Mnogo je bitna prvo rana dijagnostika. Zato se rade preventivni pregledi. Svi pacijenti kojima je postavljena dijagnoza šećerne bolesti moraju da se jave na pregled oftalmologu. To i rade. Naši lekari opšte prakse svaki novo otkriveni slučaj šećera šalju na kompletan oftalmološki pregled. Na tom pregledu mi utvrdimo da li ima promena. Ukoliko postoje promene, onda se radi dalja dijagnostika i određeno lečenje. Ukoliko nema promena, onda je obavezno da se jednom godišnje radi kompletan pregled. Zavisno od toga kakve su promene, konkretno sad pričamo o očnom dnu, ukoliko je katarakta koja se tri puta češće javlja kod dijabetičara, onda se radi samo operacija katarakte. Ali ako se javi dijabetička retinopatija, onda imamo tu prvo dijagnostiku koja se ne radi u domovima zdravlja, radi se na klinikama i tu imamo fluorescensku angiografiju i OCT, to je optička koherentna tomografija, to su savremene metode kojima mi utvrđujemo tačni nivo oštećenja i na osnovu toga se radi terapija. A terapija je laser ili u komplikovanim slučajevima hirurgija. Znači u svakom slučaju postoji izbor. Postoji terapija. Postoji izbor, naravno o kome odlučuje struka. Poslednje uključenje za danas, pošto imamo još jednu poruku i još jednu stvar koju bih htjela da popričam sa doktorom Dimitrijevim. Dragica, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, slušamo, izvolite. Oprostite, htjela sam da pitam doktorku. Imam 63 godine. Nosim naočare za vid plus 2. Dešavalo mi se, da ovo je treći put, da imam osjećaj kao da mi se oči ukrste i dobijem nagon na povraćanje. Inače sam imala lečenje aneurizme glave u Turskoj pre 7 godina. Pitala sam profesorku koja me je lečila da li se to dešava zbog te aneurizme koja je lečena. Ne, ona mi kaže da to nije problem sa glavom. Pa sam htjela da pitam da li je to možda problem sa vidom. Može da bude. Neadekvatna dioptrija može da dovede do takvih simptoma. Znači, trebalo bi da se uradi prvo kontrole dioptrije, to može da se uradi u bilo kojoj... Inače treba raditi makar jednom godišnji. To može da se uradi u bilo kojoj optici. Ukoliko to nije razlog, onda mora se zakaže kompletan oftalmološki pregled. Ali takođe, obzirom i na te simptome i na vašu osnovnu bolest, vrlo bi bilo, znači, ipak to mora da se uzme u obzir, bilo bi dobro da vas pregleda i neurolog. Hvala vama, Dragice. Ako možete, evo u nedelju su preventivni pregledi u domovima zdravlja, kliničko-bolničkim centrima, kliničkom centru Srbije i u Beogradu i u Srbiji. Šesti ili sedmi put, već ja sam zaboravila, mislim da je sedmi put u pitanju. Ceo dan, ne treba vam uput, ne treba zdravstvena knjižica, pa možete u bilo kom domu zdravlja u Beogradu uraditi recimo upravo to merenje dioptrije, odnosno jedan očni pregled, a onda videti i sa neurologom. Ja mih samo, Igore, imamo bukvalno 4 minuta, ali ovo moram za dve stvari. Ovo moram da vas pitam, pošto je u pitanju dete. I javlja se muškarac, što znači otac, pretpostavljam. Samo da vidim gde, pošto su među vremenu stigle još neke poruke. Malo je van teme, to i on kaže, ali ovo mu je verovatno prilika da pita. Da li znate, da li postoje oksalati iz urina kod bubrežnih bolesnika nigde državno da se urade? Znači, gde mogu da se urade te analize? U državnom ne mogu da se urade. Imam dete sa problemom sa bubrezima, papreno plaćam privatno svaki ili svaki drugi mesec. Veliki pozdrav. Znate šta, verovatno, obzirom da nemamo dovoljno podataka, anamnestičkih podataka i... Urinska neka analiza koja se ne radi u državnom. Vrlo je moguće, pa to oksalati stvaraju se soli oksalata i što verovatno radi se o detetu koje ima pesak ili kamen u bubrezima, što dovodi do poremećaja u funkcionisanju kako bubrega, tako i to utiče i na vrednosti krvnog pritiska. Znači, najbolje bi bilo na Institutu za majku i dete ili Dečija univerzitetska bolnica u Tiršovoj, da, ne znam i gde se dete leči i ko vodi dete,
da se vidi da li oni rade tu laboratoriju. Ukoliko ne, znači onda treba videti, ali trebalo bi da može da se uradi na nivou Instituta za majku i dete ili Tiršove. Još jedno pitanje, bukvalno kratko, Igore, da bi samo još nešto pitala. Imam bolove s leve strane grudnog koša, ne mogu da dobijem zdravstvenu knjižicu, nemam ni para, živim u okolini Šapsa, po tom pitanju je sve nula, hvala. Pa evo, njemu možemo poručimo da iskoristi ove preventivne. Što se preventivnih pregleda tiče, naravno, oni će se raditi ne samo na teritoriji grada Beograda, već i na teritoriji u celoj Srbiji. Znači, sam preventivni pregled, to može da ode, uradit ćemo EKG, ukoliko postoje neke promene na EKG-u, sigurno će ga zbrinuti. A drugo, moram opet da kažem da Vlada Republike Srbije i Ministarstvo zdravlja zbrinjava svakog građanina Srbije, pa čak i stranca, čak i ako nema zdravstveno osiguranje, ukoliko se radi o hitnom ili urgentnom stanju u medicini. Da, dobro, to je, da, kad je nešto hitno u pitanju. Znači, ovo što se tiče ovoga, da nema zdravstvenu knjižicu, a ima bolove, da, u grudnom košu. Znači, naravno, to je zbrinuće ga, a to je već neka druga stvar, da li je na birovu za nezaposlene, poljoprivrednik i tako dalje, ali to su već nemedicinske stvari. Ilija i Filip pozdravljaju oftamologa i pitaju da li oftamolog prihvata pozdrav od Ilije i Filipa. Zašto da ne? Ilija je inače moj sin. Ilija i Filipa i mi ih pozdravljam i bukvalno za kraj, Igore, kapitalna investicija ove godine kada je grad Beograd u pitanju tiče se i vaše opštine i vaše nadležnosti. Čekuje nas početak gradnje velikog doma zdravlja u Borči. 4000 kvadrata. Jeste, bit će, odnosno skoro 5000 kvadrata na 4 sprata i to će biti novi dom zdravlja u Borči. Praktično pod jednim krovom biće sve specijalističke službe, znači neke službe koje do sada nisu bile zastupljene, najmodernija laboratorija, takođe najmodernija radiološka dijagnostika i u sklopu tog doma zdravlja biće i služba Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć, znači da bi i naravno apoteka. U ponedeljak slanci? U ponedeljak ćemo otvarati, doktor Aleksandar Stojanović, direktor Doma zdravlja Palilula, otvara renoviranu ambulantu u slancima i u narednim danima zdravstvenu stanicu u Kotežu koja je kompletno renovirana i čak još jedan sprat dograđen. I da podsjetimo samo bukvalno u rečenici ono što ste hteli da kažete, očekuje nas registar za dijabetes. To je ono što je dogovoreno sa Ministarstvom zdravlja Srbije. U nacionalnom programu izrade nacionalnog registra dijabetičara kako bi se lečenje komplikacija smanjilo, sve delo na minimum. Tako je. I to je nešto na čemu Ministarstvo zdravlja radi, zajedno sa Domom zdravlja Palilula, Dom zdravlja Savski Venac, Zemun i Stari Grad. Hvala najljepše, vaši i moji gosti u današnjoj emisiji Pitajte Konzilijum bili su lekari Doma zdravlja Palilula u Beogradu, dr. Igor Dimitrijev i dr. Snežana Milić. Sutra u 12.05 koleginica Danijela Mladenović i njeni gosti, a mi se slušamo i gledamo sledeće srede 12.05. Ostanite uz program Radio Televizije Studio B. Prijatan dan. Hvala.